Dođi vamo. Ajde, kaži ga. Šta da kažem? Da li znaš neku pesmu da mi otpevaš? Ili hoćeš zajedno da pevamo? Čekaj, ajde, hoće srpska ili albanska? Srpsko na albanska. A tako može, a? Da. Čekaj, ubio me. Dalje znaš ono, dalje bi voljela da ti pokažem sve. Ajde opet, molim te, ajde opet. Kako ne znaš tu pesmu? Znam, druže, ajde opet. Ajde pa pevam ti budale, ajde sa mnom. Da li bi voljela da ti pokaže sve sa vrha Burj Khalife.